Na izgled nema nikakve razlike, zapravo i nema. Ali u mojoj levoj ruci je kozje mleko. Ono je odličan saveznik u borbi protiv stresa, kažu, bronhitisa, alergija, a sada je i u oporavku od COVID-19. Za jačanje imuniteta takođe dobro, to je ovo mleko. Smanjuje rizik za nastanak karcinoma pluća, a mogu da ga piju i dijabetičari. Da li je tačno da kozje mleko slično majčinom? To pitamo ga i šta sa kravljim. To pitam gastroenterologa Vojislava Perišića. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, Filipe. Kako ste? Bogu hvala, dobro. Gde ste bili poslednje 4 dana? Ajde, pohvalite se. Standardno, svake 4 vikenda, na 1800 metara na vrh Zlataru. I kako je na Zlataru? Suvišno pitanje, jel da? Suvišno pitanje. Dobro, profesore, levo kozje, desno kravlje mleko. Samo da vidim gde kolegama odgovara da ovo spustim. Jel mogu ovako ovde? Može ovde. Dobro. E sad mi vi recite, u čemu je razlika? Ajde da krenemo od onoga što vi rekli. Prvo, dijabetes. Kozje mleko ima u sebi kazein koji deli antidijabetogeno. To je tako zvani K2 kazein. To je jedna stvar. To je jedna stvar. A u tome je slično i sa majčinom mlekom. I kazein u majčinom mleku je antidijabetogeno. Znači, u tome su slični. U pogledu lipida, pazite ovako, jedino kozije mleko ima lipide takozvane srednjih lanaca. To nije bitno da objašnjava šta je, ali oni se direktno apsorbuju. Nema problema sa probom. Znači, ko ima probavne smetnje, on se oporavlja u probavne smetnje, a one se makom ispoljavaju ponoć varanje masti. Kozijem nekom, direktno se apsorbuju. Dobro ste rekli sa bronhitisom. Jako mnogo vitamina A koje je, što kažu, bioavailable, znači vrlo dobro iskoristljive. Znači, oni koji pate od bronhitisa, oni piju kozije mleko. A šta ćemo sa kravljem? Ispade sada bi trebalo samo da pijemo kozije. Juče sam pitao jednog čovjeka koji ima farmu koza, 300 koza. A on kaže, doktore, znate koja je bila prva domaća životinja? Ne znam. Koza. Koza je bila prva. U smislu, ona je naj, u pogledu mleka, a i mesa, najkorisnija domaća životinja. Pričat ćemo još o tome, ali hoću samo da prekinemo sad razgovor, da odemo do naše koleginice Žane, svidjet će vam se ova priča. Zbog lekovitih svojstava njihovog mleka za koze, idemo sada uživo u Čačanski kraj. Tamo se nalazi moja koleginica Žana Janković. Žana, dobro jutro. Ti si, ako se ne varam, na farmi koza. Tako je, Filipe. Dobro jutro tebi i svim našim gledalcima. Farma koza ili prava pokretna apoteka, može to i tako da se nazove. Znamo svi koliko je kozje mleko zapravo lekovito i zdravo, ali šta jedu te koze da bi mleko zapravo bilo tako? Reći će nam stočar koji se uzgojem koza bavi preko 25 godina. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro došli. Kažite mi, šta to jedu koze da bi njihovo mleko bilo puno lekovitih svojstava? Jedu zdravu hranu, ništa nema hemije, ni veštačko, ni koncentrate daje, ništa. Samo im dajem ječan, kukuruz, mekinje, brste. Da li je tačno da one jedu koru biljaka i zato njihovo mleko obiluje nekim vitaminima? Evo, pogledajte kako lišće, ima tu slika i slobodno ako možeš ovdje. Vidiš, to ja nasečem granja i dođu te jedu i to uživa. Koliko je koza zahtevna životinja? Nije mnogo zahtevna, nimalo, a korisna je mnogo. Koliko mleka, koliko imate koza i koliko mleka dnevno možete da pomozete? Pa imam 10-11 koza, a daju 30-40. Sad je skoro parenje, pa su smanjile naš. A sve što proizvedem, sve prodato unapred. Kažete mi koliko je potrebno i, na primjer, sad nekome ko zna da je kozje mleko jako zdravo, da li neko može da uzme dve koze i u svoje dvorište da je gaji? Pa znate šta, ja sam bio nekad vozač autobusa, obišao sam i Nemačku i sve zemlje. I Švaba je držao 100 krava, a kozu je držao da on pije mleko. Ja sam to vidio. Mislim, Nemac, nije Švaba, mislim, gluposti. Tako da svaka kuća bi trebala da ima kozu. Radi zdravlja, dece i kućara. Da li vi pijete to mleko, vi i vaši ukućeni? Svi moji. Svi ja. Imam četvoro unučadi, svi piju. I deca, imam dve čerke, četvoro unučadi, imam zetove, svi piju. I za Beograd šaljem njima, oni ne znaju za drugi sir i mleko, ne samo kozije. Da li vam traže samo mleko ili neke kozije proizvode? Traže mi mladi grudu sir, neslanu, tvrdi sir,
dajem i doktorima, svima, imam mnogo mušterija. Da li je to jednako zdravo kao mleko? Kako da nije. Surutka je još zdravija. Mene iz Beograda dolaze za surutku, po 10 kila i zalede i to troše. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Filipe, evo vidjeli ste zapravo kako izgleda ova farma koza i koliko nije teško imati kozu i u svom dvorištu. Ono što još moram da dodam jeste da otkad je vlada epidemija koronavirusa, potražnja za kozim mlekom skočila je čak nekoliko puta. Za ovo uključenje iz Čačka toliko. Filipe? Klima, profesor Perišić, glavom hvala tebi, Žana, mnogo i tvom sagovorniku. Dakle, očigledno se sve više privikavamo na kozije mleko. Ali u čemu je osnovna razlika? Evo imamo ovdje i kozije i kravlje. Da mogu ja da probam? Pa da vam kažem ja... Mene baš interesuje, Filipe, šta ćete vi da kažete? U mirisu malo. Hvala. Što volim kad dođete. Kad bi me svi gosti tako hvalili, pa gde bi mi kraj? Ja govorim istinu. Malo je slatkasto. To mi je prvi utisak. Malo više laktoze. Malo više laktoze. Bravo, Filipe. Dobro. Ajmo sad da probamo kravlje. Čekaj, Francuzi, bon goût. Da, čini mi se da je glavna razlika što ovo kozije je malo više slatkasto. Gledajte ovako. Postoji pravilo, ovako kaže. U jednom domaćinstvu od 4 duše treba da bude jedna koza. Za svakog člana domaćinstva 3 puta dnevno ima po 250 ml mlijeka da popiju. To je figurativno rečeno. Tako je. A onda, još jedna koza da napravi kilogram od tog mlijenog mlijeka, da se napravi kilogram sira, to je jedna stvar. Drugo, ja se baš ne bih složio mnogo čime treba koze hraniti. Pazite, koza traži list, bira list i u listu bira list one biljke gdje će biti mnogo hranjivih materija koje će uticati pozitivno na kvalitet njenog mlijeka. U tom smislu veoma je značajno da se koza hrani, ono što moji seljaci kažu, lisnikom, listom. Koza, list, krava i ovca, travu. To je jedna stvar. Ima još jedna stvar želim da kažem. Ako ste zapazili, oni koji se bave time, vidjeti sljedeće. Kad kozu teramo na pojilo, neće koza da pije. Ako je bilo koja životinja pila tu vodu pre koze. Kako ona to prepozna? Po mirisu? Ukus. Miris i ukus. Tu je koza sjajna, izvanredna u biranju onoga što zove se čisto i higijenski. I u tome ja podržavam ovoga gospodina. On tu ima pravo. Dalje, vitamina. Vitamine jako bogate u kozijem mlijeku. Ljudi koji imaju bronhitis, oni čak piju oči i kolostrum. Znači, oni čiste svoja pluća kozijem mlijekom. U tome smislu kozijem mlijeko je veoma, veoma korisno. Jedan problem je samo sljedeći. Kozijem mlijeko, sad dolazim na drugu stvar koja je značajna, ima malo folne kiseline. Folna kiselina je značajna, zato se ne daje kod malih beba, kod beba, za razvitak mozga. Razvitak mozga i kosne srži. I tu je, zato se sada ova kozja mlijeka na zapadu obogaćuju sa folnom kiselinom. Ali s druge strane, čovjek unosi u svoje telo 5 puta više folne kiseline nego što mu je potrebno u toku dana. Premnogo folata. I zato... Pored ostaloga, mnogi nutricionisti kažu, zbog toga je taj propenziti, znači sklonost ka kanceru, veća. Premnogo imamo folne kiseline koje utiče na replikaciju maligne ćelije. Čekajte, kada je sklonost ka kanceru veća, nisam vas razumeo? Kad se uzima hrana sa dosta folne kiseline. Hrana sa dosta kozijeg mlijeka? Ne, u kozijem mlijeku ima malo folne kiseline. Dobro, a gde ima više? U kom mlijeku ima više? Meso, kravlje mlijeko. Znači moramo da manje jedemo mesa, da bismo se zaštitili od kancera. Absolutno, tri puta nedeljno mesa, da bismo se obezbedili dovoljne kvantuma folne kiseline za replikaciju najžih proliferirajućih ćelija, ali da ne preteramo. Da ne preteramo sa mesom. Filip, jednu stvar. Gde maligni tumori najčešće metastaziraju? Jetra, kosna srž i mozak. Zašto? Imaju mnogo folne kiseline. To je sredina gde ona koristi folnu kiselinu za replikaciju. E sad, nahvali smo mi kozje mleko onoliko, a svi smo, realno gledano, u svo poštovanje o tome što govorite, odrasti na kravljem mleku. Kako sada da napravimo balans? Da li je možda dobro jedan dan da pijemo kozje, jedan dan kravlje, da napravimo neki miks? Svaki dan kozje mleko. Znači kravlje da izbacimo iz upotrebe? U ovom smislu konzumnoga svaki dan. Jutro, podne, večer, pošolja i
kocka kozijeg sira. Znači, vi sada meni govorite da ovo kravlje mleko ja ne bi trebalo da pijem i svi naši gledoci, nego da pijemo isključivo kozije. Baš tako. E pa sad ste nam srušili sve mitove, zablude, na kravlje mleko smo svi porasli. Jeste, i ja. I šta vam fali? Ništa. Meni ne fali ništa, ali da vam kažem jednu stvar, ako ćemo po smislu utjecaja na telesno zdravlje, na metaboličke procese, kozje mleko je zdravije mleko. Osim bebe i mala deca. Njima treba dosta folata iz... Znači oni da piju prvo majčinu, naravno, pa onda kravlje, je li tako? Tako je, bravo. Do neke koje, druge, treće godine života? Četvrte godine. Do četvrte godine. Evo sad imam jedan podatak ovde, apropo toga o čemu pričate, ide u prilog tezi da je kozje mleko zdravije. Piše ovde ima 47% više vitamina u odnosu na kravlje. Vitamina A. Vitamin A, disani organi, manje infekcije. Znači, zimi, pa ako pijemo kravlje mleko, dajemo jednu kozu da držimo u domaćinstvu, u seoskom domaćinstvu ili kod naše prijatelja, čije će deca i odrasli da piju po šolju kožje mleka zimi zbog vitamina A i respiratorne sluzice. E, a vidite sad ovo, recimo, navikli smo da pijemo, ja do duše nisam ljubitelj, ali evo ovdje mi je u ruci sada turska kafa i mnogi vole da kravlje mleko sipaju u nju. Možemo li kozje mleko da sipamo u tursku kafu? Kako da ne? Kako će to izgledati? Kako da ne? Kako da ne? Da probam. Probajte. Prosuću, po ovome pričate mi nešto dok... Evo ga, dobro je. Dobro. Razblažilo mi je kafu. Tačno. Gubi se ukus, je li tako? I kafe i mleka. Što znači da ovo što sam sad uradio ne bi trebalo da radite? Nemojte. Radite samo ono što vam je prijatno po pitanju mešanja kafe sa mlekom. Znači, mešajte sa kravljim, a ovdje sa kozijom. E, a sad šta se pitaju gledalci, evo na Instagramu mi pišu, kažu da li možemo da jedemo mleko i plazmu, odnosno kozije mleko i plazmu? Da, kako da ne? Znači, sve to može. Kako da ne? Apsolutno može. Kozećemo šolju mleka u toku dana, ali ćemo uz to plazmu koristiti. To su mali kvantumi kravlje. Male su to razlike. Koliko bi trebalo piti mleka dnevno? Znam da su što se tiče kafe, fanatika. Ja preporučujem tri šolje mleka. Tri šolje mleka. To je nešto više od pola litra. 600 mililitra. 600 mililitra mleka. To je, gledajte, ima još jedna stvar. Kada budu kod nas takozvane K2 krave, one bušice, onda će se taj... Šta su vam to K2 krave? One male crne krave koje daju malo mleka po 7-8 litra mleka dnevno. Pa to nema na našim farmama još uvijek, je li tako? Na farmama nema, ali da vam kažem, kad gledate ovako po livadama, ja sam ih vidio, koliko sam ih vidio. Oni daju taj protein koji je sličan kozjem mleku u smislu dijabetesa. Znači, on je ekvivalentan podjednak sa kozijom mlekom kad se govori o dijabetesu. E sada, šta je sa kozijom surutkom, sa kozijim sirom? Čuli smo malo pre gospodina sa farmi iz okoline Čačka da je i to također zdravo. Međutim, ono što također moramo da pomenem, evo, podsjećaju me gledoci i na mailu, pišite inače sve svoje predloge, i na mailu i na Instagramu da je kozije mleko skuplje. Jeste. I kažu što propagirate nešto što je skuplje. Ja ne propagiram, ja propagiram ono što je zdravije. Da budem iskren, vredi uložiti, ja ne propagiram, ja savjetujem, vredi uložiti ono što je korisno za ljudsko zdravlje. A to je kozje mleko. Možemo uložiti da popijemo makar dve čaše kozje mleka dnevno. To je fakat. Probao sam, profesore, samo bih sad da još jednom prođemo, je li tako, sve ono što smo rekli. Dakle, ovo kozje mleko je malo slađe u odnosu na ovo kravlje. Više laktoze, više mlečnog šećera. Ali je zdravije. Apsolutno. Kozi. Apsolutno. I pričali smo o kozijem mesu. To ste mi rekli dok je gospodin Momirović razgovarao sa našom Nastasijom. Koliko je kozije mleko zdravije? Manje folata. Odnosno kozije meso, pardon. Isto. Manje folata. Sad znači, čim ima manje folata, ima tačno onoliko folata koliko treba pre svega našom mozgu i koštanom sržu, odnosno obnavljajućim tkivima, da se obnove. To je takozvani materijal za DNA, za jedro ćelija. Ako imamo pretjerano mnogo folata, onda pravimo situaciju da, pazite, u svakom čoveku se dešavaju tu i tamo u toku dana poneka maligna alteracija. Maligna ćelija juri tamo da ima mnogo folata, znači, spušta kvantum folata i smanjuje vam, što kažu Englezi, izvinite, ne zamerite, propensiti, sklonost ka kanceru. Ima još jedna stvar.
Pazite, kozje meso je neoporedivo ukusnije od jagnjeće mesa. Meni moj prijatelj je oca Miko, pedijatar iz Dimitrovgrada, poslao, kaže, Periša, kaže, evo ti, kaže, jedno pečeno jagnje. Ja mu kaže, oca, kako jagnje? Pa kaže, to je koza, kaže. Kozje mleko je slasnije, ono je ukusnije. Znači, ono je za ove koje vole da klopače. A plus toga, u povodu lipidnog sastava, ono je bolje. Dobro, dajte da nešto kažemo i u odbranu kravljeg mleka na kome smo pričali smo u prvom delu razgovora i odrasli. Nije ono nezdravo, samo je kozije zdravlje, da ne smunemo gledalce. Daleko od toga. Mi samo treba da nastavimo sljedeće, da naše stado, krava, prebacimo sa onih severno-nemačkih, holštajn, frizijskih rasa, holandskih rasa, na krave koje će praviti takozvane K2 kazein antidijabetogeni. To je poenta. Znači, krava je zdrava, daje mnogo mlijeka, ali moramo ići, pazite, ja ne propagiram ni jednu naciju, ali idemo krave koje uglavnom naseljavaju ona Channel Islands, Kanalska ostrva. One su zadržala i Island, one su zadržala genetsku šifru kazeina u svome mleku. Mislim da je to, profesor, u svoj poštovanju sad prekomplikovano za gledalce koji nas gledaju. Te krava odande, te mleko odande. Nije prekomplikovano. Gledaj kravu. Ako je mleko mala, sitna, crna, bušica. A kako da gledamo kravu, mi odemo da kupimo mleko u prodavnicu, profesor. Gde da gledamo kravu? E pa da vam kažem pravo. Malo. Prođo hlebaš, prođo šumadiju. Prođi malo, pa pogledaj šta kupuješ, je li tako? Dobro. Prođi malo, pa pogledaj. Ne znam koji procenat gledalaca će to da uradi, ali svakako jeste koristan savjet. Dobih mnogo poruka, ali jedna posebna. Kaže, mnogo mi pozdravi profesora. Znate od koga je? Nema pojma. Od vaše drage Marijane Tabaković. Hvala lepo. Morao sam to da vam prenesem. Hvala lepo. Hvala i vama, profesore, na ovom gostovanju. Hvala lepo.